Pozdravljeni, dragi gledalci, dragi pratioci našeg YouTube kanala. Danas su Vlado odlučila da ne kuha ništa. Stavila sam fino jedan grad da se kuha i još skuham pogaču i to je to. Ali opet ako je ne kuha moram očistiti malo stan, generalku napraviti. Odluči ja vam ispričam za moju vozačku dozvolu. Ja nemam vozačke dozvole. Ja sam udala, čovjek ima vozačku, živa u zajednici. Kaže Sveka, šta će tebi s malo vozačka? Kuš ti ići sama hodet? On to malo pomalo, ništa od vozačke. Dođem u Sloveniju, to je bilo malo teži slučaj kad prije dolazio, to je bilo prije 15-16 godina. Nije nama imala žena pravo raditi, dok ne dobije radnu dozvolu. I dok se to malo vuklo, daj one papire sred, daj onu vizu, daj onu i to se zavuklo. Ništa od moje vozačke opet. I ja sam to bila, ajde, reku, neću ni polagati. Hoću da idem u trgovinu, dođe čovjek s posla, kaže, kuda ćeš? Ja umoran, ja ovo, ja ono. Dobro. Ićemo, kaže, sutra. Dobro. Čekam sutra, odem u trgovinu, kaže on meni, haj, požurnimo tamo gledati ništa. Jao, meni je to već svega, do tu se nabralo. Čekaj da malo probam kafe, stalo mi je nama nešto ujelo kad njega spominjem. Malo ću vego radi, ali bojim se udarit ću sad kad pričam. I kažem, ja njemu jedan dan ustanem, slušaj ti šta je, ja hoću da polažem. Kažem, čego ti to, kuš ti to nešto napraviti, ti ovo, ti ono, smetne od mene opet. Ne prođe malo, opet jednim par mjeseci, rekao, ja ću polagat. Kaže on, šuti. Haj, ali ja znam da ti to nešto napraviti, tako dobro. Odem ja prvu pomoć, napravim prvi put. Sad kad sam vašla na testove, tamo ona miška. Ja nisam nikad imala stika s tom miškom. Imala mi onaj prenosni računalnik i telefon. Ja kad sam sjela tamo, ona je mene tamo upisala i sve to. A ja sam išao, ode, ja nikad pogod pitanje. Majko, mene je to odmah preznojilo, rekao, nema toga ništa. Nisam napravio. Kore mi je sad izaći van i reći njem da nisam napravila. Izađem van, nisam ni rekla, kaže, pa sam ti rekao da neš napraviti. Ojej, rekao je, neš, čekaj. Vratim se, odmah odem, uplatim za drugu, to polaganje, taj ispit, za te testove. Dođem kući, udruč. Svi kad spavaju, ja učim. Da zapamti, ili kad su dosadne, ne moraš ništa ne zapamti. Odem drugi put, odvezao mene, rekao, i ti kuću, rekao. Ja ću tebi javiti. Sjela ja. Naučila sam onim mišom, ide to meni, naučila ja sve pitanje na pamet. Naučila sam ko knjigu. I svi oni odešli, onaj pao sa 4, onaj sa 5, onaj neko prođe, a i malo je prošlo. Rekao, šta ja tu očekujem, svi mladi pali. Kad ovo meni kaže da ja kliknem da vidim da sam prošao, mora rekao, ne smijem, gdje ti? To ono kliknu, kaže, o gospa, čestitam. Mora rekao, nije to moguće. Kad ja prošla samo po pitanja fulova, jer ja čekam da vidim ovoga svog starog da mu kažem, eto ko ne može. Sad rekao, uzmi vakom ko napravi testove, mladi padaju, to nije normalno, eto od naše skupine što smo išli na predavanje, ja druga koja sam se prijavila za vožnju. Sad u utorak ja imam, ako Bog da počnem sa vožnjom, pa podržite me da je što prođem, da dokažem ovome svom čovjeku, mužu, da sam ja to sposobna i da se ja ne bojim ničega. Sad ću malo uzeti ove gorabije, malo kafe. Nemoj puno žena. I kafe, ohladi se. Neću hladno. I tako, imam sina i snahu, snaha radi drugu smjer, kad je druga meni je, Bože, eto djece, eto svega. Ako što hoće, stanju doli ispod mene. I ovdje kako dolazi jedno po jedno, jedno hoće jesti, jedno hoće flašu, jedno. Ali sve ja to izdržim. Bosanac se ne boji ničega. Danas nisam ništa kuhala, stavila sam grah. To bi bilo najlakše, ali da vam pokazujem grah, jednom sam već to predstavljala, neće vam biti zanimljivo.
I skuhat ću jednu pogaču. Ako hoćete pogaču ću vam pokazati kako ja pravim. To je bilo prvi video i da ne tražu nazad. Ću vam pokazati još pogač kad budem kuhala. I pokazat ću vam kad bude gra skuhana. Kad ga zapržim, da vidite kako je dobar. Stavili sam u njega malo suhog mesa, malo friškog mesa. I tako, imamo malo i voće vitamina. Da se ne prehladimo. Ne velja grada je pravda. Pa nego, Hvala nešto biti. stala sam ja te mesa, ne boj se tim. Danas ćeš gra, sutra ćeš bogam nešto bez mesa, imaš svaki dan meso je skupo. Goravije su dobre, ne znam jesi to probao praviti. Kaže čovjek da se prazna, da nema ništa unutra. Jedino da ostavim bakak u goraviju. Pa sam tamo. I tako je to. Jako sam se udala, da muž bio u vojske. Ja, Daša kaže, muž, kad bude moj otac pričao, ti sam viče, da, znam. Ja, Daška, ima 4 krave, šta ne znam, bi rekla da znam ili da ne znam. Rekao, sve ja znam raditi, jedino ne znam uzeti krave. A hajde, rekao, naučit ću i to. Kad čovjek hoće u životu, sve se da naučiti. Jedino ako se ti predaš pa kažeš, ja to ne mogu, ja nisam sposoban. Sve dobra volja, kad za nečim hoćeš da sve se dobije i znanje i sve. Tako da sam ja tu u Sloveniji položila i jezik i predala za državljanstvo. Muž neće, kaže, mora se odreći svega u Bosni. Jedino ako se bude moglo dvojimo nekad. Ali šta će nam preko mene? Kad budem više preko granice, ja ću proći, pa ću nekaj čekati tamo, ja dok ispuši 2-3 i on će doći. Zato si inače guže stalno. A čuo sam da kao si državljan imaš pravo ići na neku drugu traku. EU. Tako da ću ja proći pješke tamo, sjest negdje u kraj i čekat njega. I onako me da pušta u auto, neće nigdje stane. Kad se vozimo, kaže on, prvo križište ili nešto, proširenje stajem. Ja samo gledam jedno po jedno proširenje, ovo mali, samo šiba. Kad dođem u Kladuš, križat, nek sam mogu do Kladuše, mogu do kuće. Da ću pušti nikako. Biće zdravija. Pa pusti to, mene boli, pa umire i ko puši i ko ne puši. Jel' tako? Niko me nije dao prognozu da je umro cigara. Ja ako to čune, ja ću ne prekinuti. Ja ne mogu cigare, neka cigara. To ja moram. To sam još... Uposni sam ja pušla ove krila. I od svekra i od onih starih ljudi i od sviju. Kad je svekar umro, bom ja zapalim jednu cigara, one sve žene došle. Razmoc, kad si ti propušla? Ti toliko žao sam. Rak, boja me žao mi svekra. A ja pušim 30 godina već krila. Kakav svekar, brat? Rekao, neka bada, ne moram odjednom kriti. I eto, tako je to. Hvala bi ja vam toga pričati, cijelu istoriju. I tako je to, moji ljudi, moje žene. Sve u svemu, da vam iskreno rečem, da ja danas živim srećno sa svojim mužem, svojim unčarima, svojom djecom. 35. godina braka, nemam se šta poželiti, samo da imamo zdravlja, a sve drugo se stiče s radom su. I tako vam je to. Imam jednog sina, on je oženit, ima 3 djece. Imam 2 sina i ćerku. Imam ćerku, isto ima 3 djece, ima 2 ćerke i sina. Tako da sam ja već, ona ima 12 godina. Ali nema veze koliko star. Važno je da, kako se čovjek osjeća, godine nisu važne. I da vam kažem da sam kičmu pecala i da nije nešto, uspjela operacija, ali s vremenom to se povrati opet.
Tako da sam sad invalid 3. kategorije. I kao moja firma navodno nema posla za mene. I da će me na zavod. Ali nema veze. Sad sam na čekanju. Dobio sam jučer poštu. Tako da ćemo malo više kuhati, malo ćemo se više družiti. Ne znam više šta da vam pričam danas. Tu sam temu tako htjela da me podržite u mom polaganju za auto. Da ja mogu ići malo u shopping. Mogu malo ići uzmet robu, ako da je uzmet robu, on kaže, joj, ti toga imaš puno Arbar. Ja stvarno imam toga. Nekad ti dođe dan da nekad izađeš da malo sve to razbistriš glavu od svega. Da je svaki dan ono isto, kuhaj, peci, čisti. Nije to rješenje, moraš nekad uzeti vremena i za sebe da se malo odmoriš od svega, da malo prođeš, da... Ali ne mogu ništa ne reći, on radi po cijeli dan, radi na građevini, jest da je hladno vani, ali... To mu je bio poklic, da je bio pisarno i ja bila pisarno sjeru. Jel' tako? Da je vrš ti. Kaže, što nisi bila, kaže, šta? Pa ne mogu biti kad nisi ti. Da si ti završio kako bolju školu, da si bio na kakvoj funkciji, ja bila uza te. Pa na funkciji svi. Jesam, baš. Kuhaš, pečeš, Ma praviš. svaki dan isto. Ja kuham, pečem, on sam po redu i čekaju. Mora neko čekati. Ja. Čeka snaha, čeka sin, čeka unče, čeka čovjek. I na kraju kad pojedu kažu, nešto je falilo. A kad pojedu, dok jedu šute. Pa je moje gurabije još bolje kad stoji ovako malo. Gdje može malo gurabije? Pojeo sam malo prije. Ne smijem. Da je koka tuda, ne bi ja morao tebe zvati. Ti sam. Eto, zato šećera od toga. Da je ovo koka, on bi se srezo krp oko vrata, ne bi mene ni pogledao. Rekao, gdje ti gurabije dobre. Ne mereš ti. A što tiče mene, ja Bogom meso nikada ne jedim. Ja volim pite sve. Kupus pitu, zeljancu, ičom pitu, to je pita sa kukuruznim brašnom se napravi ič. I normalno jogurt, jaja i to polivaš i praviš. Tako da će i tu pitu. Možda će biti sutra kako će biti. Hoću stići danas svu generalku napraviti u stanu. Ma jest da je mali stan, ali za nas dvoje je dovoljno. Imam manju kuhinju. A vi ako se odlučimo ostati tu, možda se napravim novu kuhinju veću. Sad još razmišljam o tome, da ne bi ulagala džaba. Gazda je rekao da možemo raditi šta hoćemo, sve renovirati kako hoćemo, pa ćemo da vidimo da naprijed šta ćemo. Uglavnom imam jednu ovako dnevnu, imam hodnik, kupatlu i jednu sobu, imam krevet, ormar, dosta. Važno mi je ormar odvojen da nije sa kuhinjom skupa. Pa što veći stan više plaćaš, pa bez veze, nije potrebno. Jedino ko ima djecu, mora imati više soba i to. A kad pušim moram ići van, nema balkona. Pa ja to na brzinu, smrznem se. Nekad mi se ne jede, nekad. Ali kafa bez cigare. Ostaviš koji ja, nemaš mira. Ja ne ostavljam cigare. Život da ja ostavim tam gdje će naći. Da. Ja to stavim tamo i kažem, evo i... Eto, ništa dragi moji, ja vas sad pozdravljam. Držite mi palce, da ja napravim taj ispit. Lajkujte moj kanal, šerujte, naročite se. Baš ništa ne košta, meni će da znači dobro. Ljubim vas, volim vas, vaša Suvada. Ćao!